Ako bismo izdvojili jedan dan u godini kad su sve cvećare prepune, onda je to definitivno 8. marta na Međunarodni dan žena. Za ovaj datum se priprema i nekoliko dana ranije, osmišljavaju se buketi i razni aranžmani za svačiji ukus i džep. Cvećaru u Novim Banovcima 8. martovskog dana ljudi su punili od ranog jutra. Došao sam da kupim jednu ružu lijepu. Kome? Svoje ženi. Da li joj poklanjate pažnju svaki dan? Svaki dan, obavezno. Kupio sam koleginici cvet, pošto je, eto, danas je praznik žena, je dan koji jednostavno svaka žena služi danas dobije poklon. Mislim da služi dobije svaki dan, naravno, ali danas je njihov dan. Jel se dobili vi nešto danas za 8. marta? Jesam i očekujem još u toku dana. Od koga ste dobili šta? Od moje djece. Šta ste dobili? Cveće, pa lepo. Ne znam šta ću još od muža. Jel volite da dobijate cveće? Volim, ali cveće mnogo volim. Orhideje za majku. Jel je svake godine kupujete? Obavezno. Jel ste i vi dobili danas poklon? Još uvijek nisam. Jel očekujete? Naravno. Od koga? Dečka. Svekar je dao pare da kupite kome? Znaj. I kome ste još kupili? Samo njoj. Kakva vam je? Nisam kupla, ali dala sam njoj. Kakva vam je snajka? Odlično. Jel zaslužila poklone? Jeste. Cene aranžmana se kreću od 600 za manje do 4.500 dinara za veće. Buketi su oko 2.000, dok su pojedinačni cvetovi najjeftiniji. Najtraženije su bile crvene ruže i korpice sa orhidejama. Ruža je veća nego inače. Od ceo dan pravimo, prodajemo, narod se vraća. Baš vole izgleda svoje žene. Ko najčešće dolazi, muškarci ili žene? Pa obično to budu muškarci. Bude i neka žena za svoju koleginicu, drugaricu, ali najčešće muškarci. I da li oni vas pitaju za savjet ili već znaju šta bi kupili? Pa imaju oni koji pitaju za savjet, a imaju oni koji već znaju šta gospođe vole. I šta obično vi preporučujete? Crvene ruže, orhideje, buketiće. Šta kažu mušterije za cene, ili im skupo ili nije? Pa znate kako, ima oni kojima je sve skupo, a ima oni koji ne pitaju za cenu. Pored odraslih imamo i dečicu koja dolaze pa kupuju za mame, bake, učiteljice, nastavnice, sestre. Za kraj jedna snažna poruka i za mušku i za žensku populaciju. Inače, cveće se kupuje 365 dana u godini, mi radimo svaki dan za osobe koje volite. Ne čeka se 8. mart, ne čeka se rođendan, povod neki. Svaki dan se volimo, može da bude to sreda, nedelja, nebitno. Bitno je obradovati vašu voljenu osobu. Ali pored cveća, bombonjera, parfema i drugih poklona, najvažnije je ipak obostrano uvažavanje, poštovanje i razumevanje.